Evo nas ponovo zajedno sa našom evropskom šampionkom, dugogodišnjim kapitenom srpske ženske košarkaške reprezentacije, osvajačem bronzane medalje na olimpijskim igrama u Riju. Tu smo otprilike negde i došli. Milica Dabović je večeras sa nama. Dobroveče još jednom i dobro nam došla i hvala ti puno. Dakle, ovo je zaista riznica neizmernih pre svega sportskih rezultata, uspeha i ono što je najbitnije, dakle, tvoje jedne vrlo bogate i burne karijere, da tako kažem, ali to ćemo još, još ćemo da onako začinimo. Došli smo do olimpijskih igara, dakle, završili smo onu priču o evropskom prvenstvu 2015. Čuli smo kako je to sve bilo, pa čak i iza kulisa. Čuli smo i kako je to izgledalo i na balkonu. Ali ste tada stekli uslovi, odnosno tu olimpijsku normu. Odlazak na olimpijadu, to je jedna posebna priča sa svim onim sportistima sa kojima jesi imala do tada prilike da se... Samo si sanjao. Samo si sanjao. Nisam imala prilike uopšte, samo sam sanjala i dosanjala. Kad smo se pojavili u olimpijsko selo, Ana i ja smo jednostavno bili i u sobi zajedno, u stvari kad smo evo zakoračile, moram priznati prvo to, samo smo se pogledali i rekli, bravo, tu smo, to je to, ne sanjamo više, uspele smo. Jer mnogo verujemo jedna drugoj, mi možemo i da se ne družimo, da se ne čujemo što je daleko od toga, ali koliko verujemo jedna drugoj na terenu, to je nešto strašno, to je kada mislim da padam, ona me diže sve više i više, kao i obrnut, jer totalno smo drugačiji tipovi, ona kad padne ja vrištim, a ja kad padnem, kažem, ja ništa nije, ništa ti nije, ajde, ustaj. Ja kad padnem 30 puta, ona kaže, Bože, da li si ti normalna? Ja ne bi nikad u životu pala. A ja, Ana, ja tebe obožavam. Pa naravno, kad ti prvo razmisliš, pa ako treba padneš, a ja samo padnem 20 puta. Padneš, pa će onda da razmišlja da li je trebalo. Tako sam ja. Ana, čekam, da meni bude dobro moja kolenica, moje manekenske nogice i tako. Tako da, kada kročiš na olimpijsko selo, ostvario si cilj. Ne misliš uopšte da... Ne razmišljaš o medalji. Kako da vam objasnim da uopšte nismo imali pritisak. Mi smo otišli tamo rasterećeno. Tada su nas svi ispratili. I zahvalna sam novinarama što, ali Bože moj, opet istorijski uspjeh posle toliko godina, 25 godina, smo mi uzeli medalju, jednu u stvari zlatnu, koja nikad nije ni osvojena. I onda... Kreće rat. Kreću bitke i ratovi i utakmice, biti ili ne biti. Ono što su mi svi zamerili jeste atmosfera za koju sam ja rekla da uopšte nije bila dobra kao u reprezentaciji na evropskom prvenstvu. Jer nešto tu nije štimalo. A pritisak je bio, prvo, na meni je pritisak bio sa svih strana. Znači, mnogo sam istrpela. Strane trenera, uprave, navijača, ljudi, košarkaškog saveza, devojaka. Znači, svako svoju politiku, a ja moram da dovedem sve u red. Znači, moraš ovako da ti se ova ne zameri, ako ti se ova zameri, gotova si, a onda će se cura zameriti jer im nešto ima, nije onako kako treba. Ja samo želim mir i da se to završi. Ali devojke su bile mnogo nervozne. Trenuci su se proveli. Ja kažem, niko ne priča o tome zato što, eto, osvojilo se. Onda kažem, šta ćemo pričati, osvojilo se to. Pa zašto ne bi? Da. To sam ja. Zašto ja to ne bi rekla? Zašto ne bi rekla da smo se mi na sred utakmice sa Kanadom pičkarale na mrtvo ime i prezime? Da meni igračica, ne ja. Ja sam imala isto jedan tako insert, što bi ja rekla. Ali ja prilazim i drugačije, kaže, ova neće da čuva, psuje, ova ovako, onako, da ispravljam krivu. Na sred utakmice. To je zato što ovo i prolazi 60 puta, ova ne može da čuva, ova traži ovo, ova traži ono, kako će da je sačuva. I tu je nastao haos. Počelo je sve gore i gore. Znači, ali opet mi smo...
to su te dve utakmice koje smo mi izgubili na početku, koje su bile dobijene, ali... Zbog takvih međuljudskih odnosa. Pa jeste, bilo je to bez veze. Dobro, to je bilo onda Marinina. Marina izbaci mene prvih 5 minuta, mi vodimo 20 razlike, izbaci me, žena me do 40. minuta uopšte ne ubacuje. Ja posle treće utakmice, druge ne odigrane, samo 5 minuta pita Marina, ali zašto ne igram? Zašto kad gubiš, možda nešto promijenim energijom, možda nešto uradim? To ćete čitati u knjizi Razlozi i priča nakon toga. Ja sam se to isplakala i često sam plakala, jer sa druge strane sam imala partnera koji mi je pravio pakao od života sa raznoraznim glupostima i nije mi bilo lako. Svaki put kažem, nije mi bilo lako. Samo sam ja znala da ishendlujem to, da stvari dovedem u red i da kažem tako i tako, da držim sastanak. Ne moramo mi uopšte da se volimo. Na kraju smo pričali takve sastanke što je daleko od onoga 2015. što je bilo. Ne moramo mi da se volimo i družimo, ali na terenu ima da se volimo i da kidamo jedna za drugu. To je bio naš cilj i po tome su nas znali. Tako da zaboravite to, recite jedno drugo što treba sada u lice, pa ćemo se pičkarati sutra, prekosutra kada ovo završi. Odlična partija sa Amerikom, dobijena utakmica koja je bila važna, četvrtfinale sa Australijom, kao što znate. Uopšte nismo razgovarali o toj utakmici. Totalno je bilo, idemo. Ko pobednik, ko pokojnik. Pukovnik, ko pokojnik. Pobjedili smo Australiju da ni mi sami nismo znali kako se to desilo. Niti je tu bila taktika, niti je tu bilo da se zaustavi ona od 2 metra, ne znam kako se preziva sad, slagaću, da se zaustavi njihov najbolji igrač od 2 metra i više, ja mislim. Mi smo uspeli i pobjedili smo. Krenuli smo u polufinale, što je bilo Španija koju smo jedva čekali i mislili smo da je možemo pobediti, ali eto, nismo imali sreće u tome da se borimo za zlatnu medalju sa Amerikom, ali Bog je tako hteo. Ja sam rekla, alo cure, Bog je tako hteo, mi ne trebamo da se borimo za drugo mesto, Ameriku nikad ne možemo pobediti, a Francusku možemo. Tako je. I tako je i bilo. Tako da ušli smo na teren sa pesmom U boji krenite, junaci, svi. I tako smo i krenuli u boji i pobedili smo Francusku i to je bio film. I onda je usledio čuveni tvoj komentar na Instagramu. Alo bre, ni mi ne dolazimo praznih ruku. Vidiš, toga se ni ne sećam, ali bravo ja. Bravo ja. Da. U toj poruci se i u toj rečenici se vidi koliko je tebi stalo i koliki si pritisak imala, odnosno koliki ste pritisak imale. Pa znaš šta, moram ti priznati da je utakmica protiv Francuske bila jedina utakmica za koju sam ja osjećala, ne mogu da pričam za drugo ime, ali ja sam ušla u tu utakmicu zato što sam igrala u Francuskoj u tom trenutku i htela sam da pokidam i ušla sam tako, ja sam nešto osvojila u tih prvih 10 minuta, Marina me pustila da igram, dala neka 2 poena, trojku, koliko se sećam, asistencije, lopte osvojene. Naravno, završila sam ja odmah na klupi, ali s takvom energijom sam krenula, da je to bilo sad ili nikad. I onda sam mada pokrenula sve te cure, jer je to i bio u stvari moj cilj u toj reprezentaciji, da budem pokretač, što i Sonja koja je igrom slučaja došla par godina pre toga u reprezentaciju, koja nam je dosta pomogla, i ta Jelena, i Jana, i Sonja, i Nevena, i Tamara, i Sara, i Dragana, i da mi ne zamere one koje ih nisam spomenula, sve su bile jednake. I mi smo i na klupi igrale kao što smo igrali na terenu. Mi smo ginule jedna za drugu, mi smo davale, mi smo navijale, mi smo vrištale i nije bilo uopšte osjećaja drugačijeg. Kogod se zameni, svi su jednako davali. I bilo je to biti ili ne biti. I bila je ta težina. Odbojka završila s medaljom, vaterpolo s medaljom, košarka s medaljom, još smo ostali mi. Znači, to je bilo sad ili nikad. Ne smijemo da izgubimo. Ne postoji uopšte. Kako da objasnim? Nije postojalo uopšte ako izgubimo. Neka alternativa. Ne postojala alternativa. I tako je bilo.
to je bilo to. To je bilo, to je bilo vrištanje, to je bila medalja kad si uzeo onu olimpijsku medalju u ruke, pa ja sam rekla sad mogu i da umrem. E, to kažu za medalju, da ili zlatna ili bronzana. Ova srebrna medalja... Yes. Pa za te dve se jedino boriš. Za srebrnu se ne boriš. Upravo, znači to je taj osjećaj. To je taj osjećaj, baš tako. Kaži mi inače ovako, iza kulisa, što bi se reklo, u Riju olimpijada, u olimpijskom selu, s kim ste se družili, kako je to izgledalo, družiti se sa drugim sportistima, jer si nekog... onako baš posebno htjela da vidiš, onako izbliza. Pa znaš šta, meni je bila i nekako najveća sreća što sam se, i najlepši osjećaj što sam slikala sa Novakom. To je bila prva prilika da se ja mogu slikati s njim i da ga vidim tako uživo, koji je tada bio šampion i na koga smo svi tada računali da će osvojiti zlato, i nije postojalo ništa, toliko je njemu to bilo razočarenje, ne i nama, pošto je on za nas uvek prvi i uvek zlatan. Tako da mnoge teniserke kao Ana i Jelena, družili smo se sa njima, naše su bili najveće zvezde, košarkaša do odbojkašica. Stvarno smo, Venus Williams i Serena su bile tu, slikali smo se sa njima, one su košarkaši, Španci, pa Bolta smo sreli, pa smo ga gledali, pa smo ga jurili da se slikamo sa njim. Pa ima tako, ali ono što moram da ispričam anegdotu, Ana i ja, šta smo radili po olimpijskom selu, imali smo one male pinove, svi smo dobijali. I svi smo dobijali neki 20-ak, 25 komada, sve reprezentacije, i sad se mogu da se menjaš. Ali ja, uvek profesionalac u svemu, dokle nisam uzela svih 200 pinova i menjala se, ja nisam stala. Ali ono što smo Ana i ja radila stalno, išli smo kod vaterpolista, košarkaša, svih živih koji su imali te pinove, da ih molimo da mi daju, da ja hoću da se menjam, jer ja želim da imam svaki pin koji postoji. Eno, nisam ih još uramila i moram ih uramiti. Ali mi smo napadale momke i devojke, koje god bio, koje god države, koje god postojali, za neke nikad nismo ni čule, se mi menjamo za te pinove. Mi smo startovale ljude u selu. Ana je umirala sa mnom od smeha, ja sam od blama, više nisam znala ni šta da radim. Daj pin, jes, haj, hoćeš da se menjaš, ajde ovo, ajde ovo. To je bilo toliko nama zabavno i zanimljivo, jer mi smo znali po svakog treninga i uveče posle večere šta ćemo da radimo, Anči, idemo da se menjamo pinovima. Potrago za pinovima. I tako smo proveli olimpijske dane i mogu ti reći da smo baš bile srećeni, uživali smo mnogo. Balkon? Ponovno. A dobro, balkon već, to je jo, to je ispričana priča. Balkon drugi put nije uopšte bio zanimljiv. I bili smo svi, bili smo na bini, svi sportisti koji su osvojili medalje, to je bilo neprocenjivo, jednostavno ta sreća i ljudi, o stvari kad vidiš koliko te ljudi vole i koliko je narod ponosan na tebe, što je jedna mala, tako mala, maljušna država je toliko najbolja i toliko je strava i toliko medalja je osvojila, i jednom možeš da budeš ponosan na sebe, na državu, na ljude, na porodicu, na sestru, naravno, što naš svet ti mogu oduzeti, ali uspeh ne mogu nikad, iako se trude. Da, oni ne mogu da ti ga oproste, ali ti ga ne mogu ni oduzeti, što je najbitnije. A to si ti, nažalost, na svojoj koži itekako osjetila? Ja sam to osjetila, ja sam posle odlučila da se oprostim od reprezentacije, pa sam, nažalost, napravila najgori izbor u mom životu da se oprostim, i kad sam molila da se vratim, Marina je izgovorila reči, pa ja mislim da je bolje da je zabila nož u moje srce, jer kad ti imaš sina u rukama i kada evropsko prvenstvo održava u tvom gradu, i kada dođeš sa sinom u rukama posle godinu i po dana, jer ona uopšte nije progovorila posle olimpijade, doduše ni na olimpijskim igrama nije pričala sa mnom, i na svakom prethodnom prvenstvu. Zato kažem, niko ne zna kako je meni bilo, ali čitaće. Onda je pitaš, Marina, želim da se vratim. Dobila sam tako u trudnoći, takav
Nagon, tako je adrenalin, tu energiju da želim, ono želim, samo želim reprezentaciju, samo želim da igram da me moj narod, jer kad sam god izašla iz kuće, sav taj narod me toliko voli, govori Milice, evropsko prvenstvo, vraćaj se. Niko nije znao da je ona zapravo rekla, Emilice, idi bavi se prostitucijom, ali u reprezentaciju više nikad nećeš igrati. Tako da, vidiš, to je ono što mene boli i to je ono što ja jednostavno ne mogu da prihvatim. Kako da ne, to su neke stvari, toliko uložiš sebe, toliko daš sebe u jedan projekat i da zbog jednog čoveka praktično ti sudbina bude tako predobređa. Ja sam posle Partizana otišla u Zagreb, u Novi Zagreb. I igrala sam fenomenalno. Svake nedelje sam bila u najbolje petorci Evrolige. Davala sam 30-ak poena, imala isto tako opet. Znači, nisi imala problema što si Osim što su me pokrali kad sam otišla u Novi Zagreb, obeli su stan i uzeli su sve što je bilo. Nisam imala ne, mislim problem. Na nacionalnoj osnovi, to ti priča. Ne, pa kažem, nisam imala ošte, ali to im je smetalo. Bila sam srećna. Ali, eto, sticajem okolnosti, Marina je zvala da odem u Lijon, jesam joj trebala. Ja sam rekla, Marina, moram li zato što mi je ovdje super? Znači, super je, srećna sam, igram. Ali, kao i što sam prvoga dana kad me zvala da igram u reprezentaciji, jer ja kad me nisu zvali i rekli da sam stara, odbila sam tu reprezentaciju. U stvari, nisam se pojavila i rekla sam da više nikada neću igrati za reprezentaciju. Ja sam rekla, Marina, ako si ti trener, ja ću da poginem, a ne da igram za reprezentaciju. Jer to sam bila ja. Otišla u Lijon i ostala sam 3 godine, opet bila tamo, opet bila uz nju, nekako štitila je leđa, ali to je ono, to je zahvalnost koju mi je ona nakon 6 godina pružila i hvala joj na tome. Hvala joj mnogo na tome, naučila me, dosta o njoj pišem u knjizi. Mnogima će biti interesantno šta sam prošla i na koji način i koliko toga mi je dala, koliko mi je uzela. Zato što pokazala mi je koliko me cijenila i koliko je bilo bitno ono što je meni najmanje. Pa u krajnjoj liniji to se ne oduzima samo tebi, nego ja to gledam malo šire. Ako oduzmeš jednog takvog igrača zemlji Srbiji, to je već jedna druga priča. Tako je. Zato što je Dajanu Butuliju vratila u reprezentaciju, ako se par mjeseci posle mene oprostila od reprezentacije. A da ti ne vratiš kapitena. Upravo to. Kaži mi, u Lijonu, eto, drugi put Francuska? Predivno. Jel da? Jako, jako. Mada uvek sam imala pritisak od Marine. Marina je znala, koliko je Marina znala da ti nabije taj pritisak, da radiš ovo, radiš ono, kao Partizan, uđi, dobi utakmicu i te stvari. To je bilo tako, ali valjda sam bila starija. Bilo je trenutaka kad sam ja htjela da skočim sa 4. sprata i da se ubijem, da skratim sebi muke, jer u stvari 5. bi žela sam na 5. spratu. Bilo je teško. Bilo je jako teško, bilo je više nepodnošljivo, kad tako moram da kažem. Ali, kao što sam ti rekla, koliko sam puta pala, naučila sam što brže da ustajem, sam rekla, ajde bre Milice, šta ti je i ovo treba da prođe i ovo neko gleda od ozgo, nemoj da brineš, jača si, bolja si, pametnija si, završi, opet je to evropsko, pa olimpijada, pa se sve to, svake godine se nešto dešava da ti ne smiješ ni da odustaneš, i ako želiš možda, ako misliš da ćeš se spasiti da odustaneš. Ali ne, nisam odustajala, istrajala sam do kraja. Žao mi je što se ta oproštajna utakmica završila tako da se nije narod oprostio sa mnom, da nisu zaustavili 2 minuta da mi se uruči ta eto neka zahvalnica, nego je tu muzika išla, oni su se zagrejavale, niko mi nije pružio ni ruku, niko mi nije od njih rekao hvala ti. Niko!
osim jedne devojke, to je bila Sonja Petrović, niko od uprave. Kaži mi, je li to tradicija u ženskom sportu ili šta je to? Šta misliš? Ljubomora? Zavist? Pa, znaš šta, teško je da se o tome priča. Možda ja to nisam zaslužila. Nikako. Ne znam, ali kad te na takav način isprate... Znam, to boli. Znam koliko boli, mislim, mogu da pretpostavim koliko boli, jer svi znamo, dakle, ono što si ti radila na terenu, to se nije moglo sakriti. To smo svi imali prilike da vidimo, da osetimo, ti si nama to prenosila, naše srce je bilo uz tebe, svaki tvoj pad, upravo to o čemu ti pričaš, svaka tvoja ukradena lopta, svaka tvoja trojka, činila si nas posebnim. Ma volela sam svoj grb, svoju državu, svoj klub. Devojke, što su god mislile, nisu imale pojma uopšte da ih štitim, da sam ih branila, da sam govorila ko treba da igra više, koga treba čuvati, koga treba pustiti. To su stvari koje samo ja znam, ali, Bože moj, ja sam sigurna da će doći, dakle, do jednog razuma i da će ti upriličiti ono što zaista zaslužuješ, dakle, kao što sam već rekla. Sad je to nebitno. Vidiš, ja tako ispraznim malo dušu i meni će ta knjiga mnogo da spasi i da prolazim je mnogo često i juče sam imala isto tako, pa su me grlili i samo plačem, ali da te suze čiste moju dušu ili šta, ali kažu da je najbolje da se ne razbolim, da plačem. Isplakala sam cijeli život, 3 života do sada, ali krivo mi je. Verujem. Da, mnogo mi je krivo. I meni je krivo, meni, koja evo, drugi put te ovako u životu izbliza vidim, do sada sam samo preko ekrana imala tu privilegiju da te gledam i meni je žao, ali i zato ti kažem, sigurna sam da će jednog dana ipak da dođe neko kome će kvrcnuti i koji će biti dovoljno pametan i mudar da napravi jedan ispraćaj kako zaista ti zaslužuješ. Kaži mi, koji je to bio trenutak kada, i da li si ti uopšte otišla iz košarke ili nisi? Gde si ti danas? U Albaniji. Kako si završila tamo? Pa isto me tata poslao. Ja sam mislila da više nikada neću igrati košarku, da ću ja biti srećna, zaljubljena sam, da ću napisati knjigu samo o svojoj profesionalnoj karijeri, o teškim i lepim trenucima, da ću raditi sa decom na kampu, jer to mi je bila želja da nekako decu usmerim na pravi put. Ne mogu ja napraviti, ja ne lažem, ja ne mogu napraviti od dece igrača za 10 dana. Uvek sam im govorila, ja mogu da te usmerim na pravi put, mogu da ti kažem da slušaš roditelje, da vredno radiš, da što god se odlučiš sutra da budeš najbolji u svom poslu. I da ne možeš biti vanzemaljac, možeš biti vanzemaljac u svom poslu, a ne može svak biti u košarci. Ali kako sam prošla, tako imala pogrešne partnere u svom životu, pogrešne izbore, morala sam da se vratim na teren. Zato sam i želela da igram za reprezentaciju, jer sam htjela da nastavim da se profesionalno bavim košarkom, ali nisam uspela. Uspela je tata, eto, zašto mi je trebao novac i imao je jako dobrog prijatelja u Albaniji. Rekao je, Milice, ajde, okupi se, idi. Sa sve Stefanom sam otišla, mama je došla. Nastavila sam svoju bitku u Albaniji već 3. godina, 3. sezona. Potpisala sam sad za Tiranu. Ako Bog da, od novembra meseca počinjemo. Već neke nove informacije su, ali baš nas je COVID ovako sve samleo, što bi rekli. I mnogo toga nam je oduzeo. Ali srećna sam. Eto, bavim se još uvek sobom, igram, volim to. Prošle godine sam imala tu sreću da imam divnog trenera, predivnog, da posle svake utakmice, na sred utakmice mi se ovako klanja, jer ja u svojih 38 godina i zaslužuješ. Igram 40 minuta i dajem 40 poena, bacam se gde on govori, evo primera kako trebate svim onim, ali one su deca. To trebaš da se rodiš, tako. Ja kažem treneru, to se rađa tako. Tako da me jako vole, obožavao i ove godine sam u Tirani. Jedva čekam da idem dole da završim, možda još 2 godine do penzije.
pošto volela bi da još malo igram dok mogu. Imala sam predivna iskustva i u Bejrutu posle olimpijskih igara i sada u Siriji kad sam otišla na jedan turnir da im pomognem. Mnogo me ti ljudi vole, zavoleli su me kao ja njih. Tamo je još rat, bombarduju ih. U Siriji, u Tarsu su jednom malom gradu na moru od milion stanovnika. Još nema struje od 7 uveče do 11, semafori ne rade, plate su 50 dolara, patike su 5 dolara, a oni toliko srce imaju, toliko ljubavi, oni jedva čekaju svaki dan, pišu, dođi nam, samo goste, platit ćemo kartu, samo da prođe ovaj virus. I te stvari što sam ja doživjela posle reprezentacije se ne mogu novcem kupiti i mnogo sam srećna. Ja znam da se sve dešava s razlogom, jeste meni teško to pada što ja nisam nastala zbog sestre najviše i zbog ovih ljudi, ali možda ne bi nikad otišla ni u Bejrut, možda nikad ne bi otišla u Tarsus, tako da i u Albaniju. Što naše bake kažu, ko zna zašto je to dobro. A kaži mi, da li si razmišljala o trenerskoj karijeri, baš ili o... Pa menadžerskoj. Ja bi pomogneš upravo, da se... upravo sa tim tvojim toliko bogatim iskustvom i to, pošto znaš kroz šta si ti pa ja bi prolazi. Jako volila da se bavim tim, ali kako je moj kamp, 3 godine sam ja sama to na svojim leđima nosila. Ima tu nekoliko sponzorčića sa svojim proizvodima, ali meni tu niko nije pomogao. Ja tu imam više... Ja nisam tu nikako u plusu, ja sam u minusu, jer to toliko dece hoće da dođe koje nema novca. Ja uvek kažem, ajte. I ja to napravim sebi samo omču oko vrata, jer kako bi meni bilo... Inače si veliki humanitarac, eto i to isto još za možda one malobrojne koji ne znaju i dobrovoljni davalac krvi. Jeste. Volim ja to sve, uvijek treba pomoći i uvijek čim god možeš na ovome svijetu da pomogneš, tako sam, otkud znam. Ja sam rekla mami, mama ti si krivo za ovo. Mama, daj bre, zašto me cijeli život učiš ko tebe kamenom, ti njega kruvom? Evo šta sam sad uživala u životu, eto ti. I onda se mama svi, ma nije bre, pa Bog sve vraća, nemoj da brineš, ajde pusti. Apsolutno, najveća zlatna medalja zove se Stefan. Jest. Tako, prema tome. Najveća. Jest. Najlepša. I najlepša. Mada moram da priznam, pre Stefana kad su mi govorili koja ti je najdraža medalja, ja sam govorila od dece za najbolju osobu na svetu. E, to je ono što ti je srce veliko kao kuća. Ta je dovoljna. Posle kad je Stefan došao, on je moj život. Nije on moja medalja, on je moje sve. Hvala ti pre svega za sve što si učinila za ovu zemlju, za svaku medalju, za svaku onu radost koju si nam priuštila, kako ti, tako i cela tvoja ta generacija. Hvala još jednom, ali zaista od srca. Hvala tebi na ovom predivnom intervju. Emocija od početka do kraja, ja sam sva preznojala, mi tresem. Hvala ti za otvoreno srce. Hvala puno. Hvala puno i puno sreće, naravno. Hvala. I družimo se mi još ovdje. A hvala i vama što ste i večeras, sigurna sam, uživali, bar upola onoliko koliko sam i ja uživala. Za 7 dana, svako dobro.